Porodica sportskog udruženja Svete Srbije je od danas bogatija za preko 100 dečaka i devojčica, a svojih novih sportista. U kulturnom centru u Koretištu otvoren je judo klub, a polaznicima su uručena kimona kao i strunjače za vežbanje. Sveta Srbija jeste pravoslavno sportsko društvo koje radi već 10 godina, a prisutni smo ovde u Pomoravlju već 6 godina. Imamo sportske sekcije košarke, odbojke i futbala u Pasjanu, odnosno to je opština Parteš. Imamo u Novom Brdu takođe i onda po dobrim rezultatima i organizaciji rada zvali su nas iz manastira Draganac da ovde u Koretištu pomognemo da se otvori judo klub u našoj organizaciji, tako da smo se odazvali tom pozivu. Radosno i evo današnja slika govori zašto smo ovde, šta radimo i šta nam je namera. Mi smo poučeni pozitivnim iskustvom ovde, narod Pomoravlja je porodičan, tradicionalan, pobožan, ostao je ovde posle svega, deca su takođe naličje svojih roditelja i veliko je zadovoljstvo raditi sa njima. Kažem, već imamo 6-godišnje iskustvo u radu sa decom Pomoravlja, ovo je samo jedno osveženje, eto otvaramo i borilački sport posle ovih, da kažem, popularnih sportova, tako da obnavljamo tu tradiciju koja je nakratko prekinuta, ali eto, ja se radujem što imamo tu čast da upoznamo ovu decu i da ih naučimo nekim životnim vrednostima, da obnovimo neku školu sporta koja je ovde imala sjajne rezultate i ti ljudi koji su bili u tom klubu, koji su ga osnovali, su uključeni sa jednom podrškom, pedagoškom, savjetodavnom, kako mi i na koji način da ovde postignemo slične i još bolje rezultate u budućnosti. Meni je jako drago što se nešto ovako dešava u Koretištu. Kao što sam i pričala ranijih godina, krećemo da ostvarujemo ono što smo i obećali. Koretište ima jedan fenomenalan dom kulture. Nažalost, deca nisu mogla da se bave sportom, nekim različitim sekcijama. Sada ćemo to, verujemo, potpuniti. Danas krećemo sa judo klubom u saradnji sa Svetom Srbijom. Imamo preko 100 upisanih mališana koji će krenuti od danas da pohađaju. Ja verujem da ćemo krenuti i sa drugim sekcijama, ali da krenemo sa ovom sada. Ja sam jako srećna. Ovo puno znači kako za Koretište, tako i za celo Kosovsko Pomoravlje. Mališani nisu krili zadovoljstvo što će sada imati bolje uslove za bavljanje ovim sportom. Ovde nam je lepo, družimo se, treniramo, stičemo veštine, stičemo snagu, pa u judo treba tehnika, ne već snaga. Šta za tebe znači judo? Za mene judo znači, ja pre svega volim fudbal da igram, ali judo mi je kao hobi i za samo odbranu je dobro. Ja sam prijatno oduševljen i iznenađen na pozivu prijatelja preko Svete Srbije i izašao sam u susret da pomognem ovoj jednoj predivnoj akciji. Moram da spomenuli ste grad Gnjilane i judo klub Partizan. Ja moram da spomenem pokojnog Tošu Denića, mog trenera i mog dobrog kasnijeg prijatelja koji je tragično nastradao, koji je bio pokretač i osnivač judova u našem Kosovskom Pomoravlju i gde su bili veoma dobri rezultati. Pravoslavno sportsko udruženje Sveti Srbija je pravoslavno sportska organizacija osnovana sa blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja.